Pariska publika imala je sinoć priliku da otkrije uzbudljivo svedočanstvo o francusko-srpskom prijateljstvu iz Velikog rata. Golgotu srpske vojske tokom povlačenja preko Albanije pratilo je više stotina francuskih zvaničnika, a njihove beleške priredio Stanislav Sretenović. L'idée que l'on s'est battu en même temps que ce qui pouvait se passer sur le front serbe avait des répercussions en France également. Ça, c'est un thème que l'on redécouvre. Les spécialistes le savent, nous les historiens nous le savons, mais le public plus élargi le découvre petit à petit. Et pour ça, un livre comme celui que publie monsieur Sretenović est extrêmement important. Ova knjiga promovisana je i sa namjerom da se skora stogodišnjica proboja Solunskog fronta predstavi u punom značaju. Koliko je vršen pritisak na Srbiju, tentat u Sarajevu i Gavrilo Princip, toliko je na drugoj strani uvek zataškavan značaj Srbije na ovome Solunskom frontu i proboj Solunskog fronta, tako da nam je svima velik zajednički zadatak da taj 15. septembar dočekamo sa veoma dobrim argumentima kako je Srbija doprinjela da se razbiju protivničke snage i time omogući konačna pobeda u Prvom svjetskom ratu. Knjiga Srpsko povlačenje 1915. i 16. Francuska svedočanstva od juče je deo biblioteke Pariske Sorbone, a interesovanje pokazuju i druge ovdašnje institucije. Jednako korisna ovdašnjoj, ali i domaćoj publici, knjiga francuskih sećanja na srpsku golgotu iz Velikog rata osvetljava jedno istorijsko prijateljstvo, ali ga i preporučuje budućnosti. Za RTV iz Pariza, Vladan Jočić.